Vidite, dobro jutro. Kako ja spavam, noge su na jugu, glava je na severu. Unkar je na severu. Znači, tako spavate u pravcu sila magnetne polja. Zemlja se okreće sever, ovamo levo je sever, sever-jug. Kako se ona okreće, tamo su i te harp mašine koje usisavaju energiju magneta harpa na severu, na samom polu, pa ih emituju u zemlje koje su harp postavile i onda sa magnetizmom rade na ljude i na klimu što hoće. Znači, vi spajate kako se zemlja ponaša, vi nemojte da prkosite, znači da prkosite zemljinim silama. Pardon, ovamo je istok, ovamo je istok, a ovamo je zapad. A ovamo je sever, gde moja glava, ovamo je jug. Znači, vi sada stavili ste telo kako iz zemlje magnetizam ide. Vaš krvotok ide ovako. Krvotok, srce pumpa, radi krvotok, ide. Kad bi vi sad spavali kontra, linija magnetne sila zemlje bi udarale u vaše noge, krvne sudove kad se organizam odmara. Najbolje reći oko 11, 10, 11, kad čovjek osjeti mu se spava. Znači, tad leći, tako kažu. E sad, verovatno tu ima istine. I za ovo isto kažu, a verovatno i tu ima istina. Znači, da ljudi da oboljevaju na srce, koji ne slušaju magnetne sile zemlje i koji spavaju blizu računara, spavaju blizu elektronskih uređaja, recimo da ovo upaljeno nije zdravo, spavaju blizu utičnica, treba udaljiti od utičnice najmanje 2 metra, vidite da je udaljeno. Znači, jednostavno tako spavate. Vidite ovo. Znači, vunene čarape, leti, zimi, vuna vam održava temperaturu cijela onako kakva je. Stavite led u vunu i on će biti non stop led. Stavite led u bilo šta, u bilo kakve čarape letnje, pa ćete vidjeti šta će se desiti sa ledom. Znači, jednostavno, ništa nije zdravo od odela kao vuna i pamuk. Sve što je pamuk i vuna, ovo ostalo, da vam džabe daju, nemojte kupovati. To je sitna prevara. Znači, noge na jugu, glava na severu, zapamtili smo. Ako neka domaćinka životinjka pored vas još bolje, jer ona ima frekvenciju 20.000 mikroherca kada leži na vama ili pored vas, one emituju u krugu 3 metra smirujuću frekvenciju. Znači, imamo mačora koji je emitovao 10 metara u krug. Znači, mi kad sedemo pored tog mačora, Baltazar se zvao, svi koji dođu u goste i svi odmah zaspu. Mi skuvamo kafu, već spavamo, kunjamo. A mačor spava. Zato što ima takvu bioenergiju, to se rodi jedan od 10.000, 100.000 mačora tako. E sad ja ponovo tražim takvog mačora, mada i Pixi, ova moja mačka, ima energiju, jako, jako energiju. Ona je sad srećna, vidite. E, znači ja sam sad vas polako naučio kako se spava. Kad ustanete, ustanete na bilo koju stranu, pomolite se Bogu, to je zdravo. 3 puta se prekrstite, Bože pomozi. Odmah čitko ustajete, nema tu razmišljanja, hoću ustati, neću i tamo vamo. Vodu sipate na izvoru, ne stara, ne sme da bude starija od 3 nedelje zbog plastičnog sadržaja. Najbolje u staklenim da držite, nabavite staklene boce. Na izvorima koji nisu zatrovani sipate vodu. Nipošto gradsku, to da vam plate, nemojte piti gradsku vodu. To je pišeći kad se iznunava. Znači, sipate u čašu sa magnetom. Vidite da ovaj pol je jedan magnetni, a vidite ovdje magnetni drugi pol. To okrenete u pravcu, ovo stoji na severu, a ovo vam stoji dole, dole, znači sever. Zašto sever? Da opet sluša ova magnetna čaša, ionizuje vodu, da opet sluša, to popijete. Znači, to ujutru popijete, odmah, znači, evo vidite, ja to popijem, gledajte. Onda je dobro, slušajte me. Da sipate tu vodu u džezvu. Sipate u džezvu. Zašto tu vodu? Pa to je magnetizowana voda, zdrava. Opet okrenete na sever, vidite? Vidite, na sever. Jogurt, obavezno seljački pite. Nemojte ove fancy jogurte i to je prevara. Jogurt što više masti da je seljački. To je zdravo. Znači ovako, vidite, cimet. Uzmete cimeta i sipate malo, gledajte. Malo onako da pokrijete, gledajte, unutra. Vidite što sam ja stamanio cimeta. Ja to pijem već 5 godina. To je lek za energiju. Uzmete med. Med koji nit non stop nosi kad se pušta dole kašika. To je med. Ovo su sve šećerni razblaživači. Znači 90% kod nas varaju na medu. Znači med mora kašika. Pa ste, šta je med? Ona mora kašika da curi, gledajte.
Nit kad pukne na medu, to nije med. Vidite. Znači ova nit, vidite sad je pukla, to ovo nije med, vidite. Ovo ne valja. Ali u Srbiji, pa ja ne mogu ljude da naučim da prodaju ono što valja. Ne mogu, brate, mili, u Srbiji su sve krimosi. Sve krimosi su u politiku potrčali. I kako ti možeš očekivati da srede Srbiju krimosi? To što radi u Srbiji, to je 1% ljudi. Pogledajte, to nije med. A pasta, ja sam obišao 20 km okolo, ne mogu da nađem meda. A živim na Fruškoj gori koja je kao sveta. Ona jeste sveta, ali ljudi se ponašaju idiotski. Znači, dve kašike ovog polumeda, da kažemo, ajde sad, dok se ne nađe pravi med, sipate ovo, vidite, dve kašike, plastika obavezno, ni pošto ovo, metali ni pošto. Jer vidite, na desnoj ruci nosite magnetnu narukvicu, obavezno to da počnete da nosite. Nemojte mobilni telefon držati blizu, jer će vam isprazniti bateriju. Magnetnu narukvicu nosite na desnoj ruci. Na levoj ruci nosite samo ako imate jak srčan pritisak preko 200. Znači na levoj i na nozi, na nogicu. I na pojasu. Vidite na pojasu. Na pojasu. Spojite dve one za vrat, vežite, vidite trik. Vidite trik koji je, ne znaju ljudi da se snađu. Vežite ovom gumom. Vežite ovom gumom. Jer ovi magnetizmi koji se dodaju, oni puknu. Ja to ispavam u tome. I onda ne može da vam sleti sa vas. Razumete me? Znači, taj magnetizam sad otklanja bol u kičmi. Ja imam bol u kičmi, jer mi je stolica pukla, ja sam kupio neku stolicu koja je uz globu pukla. To kineska stolica uz globu nipošto nemojte kupovati. Pazite, kad uđete u radnju za stolice kompjuterske i pitate, ali imate anatomsku stolicu? Svi će vam reći nemamo. Svi. A znate zašto će vam reći nemamo anatomsku stolicu? Zato što su to sve kriminalci. Prodaju fancy stolice dizajnirane, vidite ovo. To je dizajnirano, crvena, fancy, lepa boja, gledajte. To je bila stolica neka najbolja. I šta se dešava? Ovi zglobovi pukli, ja sam to fiksirao, to mi je bio jedan iz porodice Tesla, Nikole Tesle, Angeline Tesle, pravnuk, i on je to sredio. I sad to kao funkcioniše, ali vidite gde je problem. Problem je ovde u čauri. Čaura se ljulja. Znači, ove čaure su kineske. I šta se dešava? Ljulja se kičma i dolazi do ljuljanja i zvezanja kičmenog pršljena. Znači, vi u Srbiji ne možete naći kvalitetnu stolicu. Pogledajte ovo. Pošto sam ja na računaru dosta. Ovo je magnetni izolator stolice. Ove su vam karbonska vlakna i vuna. I ovo vam iz tela izvlači elektricitet. Jel ovi plazma, bilo kakvi plazma, ne da znam, nema veze Marka. Oni su svi ubice isto. Isto nisu kvalitetno za oči. Oči ispirajte kamilicom. Gledajte da ste što manje na računaru. Prozore kad kupijete. Nemojte kupovati dva stakla. Tri stakla i gledajte da argon da vam se potpiše. Mene se nešto drugo priča da u jednom staklu nema argona. Nije bitno, neka mu laka duša, taj gazda umro što mi je prodao prozore. Pokojniku sve najlepše. Znači, rekli smo, glava sever, noge jug. Voda izvorska, ništa resne blizu vode da je uključeno elektronsko da uništi vodu. Čini, ovaj sat ne može, to je mala baterija, tu zvrši pol metra. Mobilne ni pošto držati blizu namirnica, ni blizu vašeg tela. Mobilni su savremene ubice, mobilne telefoni. Znači, ovdje smo stavili dve kašike ovoga meda i cimeta smo stavili. Tako. To je jutarnji lek na prazno srce se zove, ali tako? To smo zapamtili. Meda i orasa, svaki dan. Orasa jedan, oras do dva pojedite dnevno za razmišljanje. Poželjno je 5 badema. Eto, nemojte štediti na svom zdravlju. Ove gluposti po marketima, to sve otrovi. To su sve 90% otrovi. Oni, što je lepše umazano, to je više otrovano. Kao djevojka, što je bolje našminkana, skinite šminku ujutru. Prošlo će vam traži, jao, ko će da kuva, aj skuvaj kafu, aj mi kupi Malboro. Ima da suvati mašinu. Eto, to su naučile na Pinku, šta će drugo da učiti? Vide kako se druge ponašaju. Nazovi kulturne radnice, ali kulturni radnici. Ali, juče sam ja neki tekst kopirao i svaka čast profesorku pozdravljam iz Beograda koja lepo karakteristikala naše društvo, da ljudi sa diplomama kao moja žena idu pa sade grašak i beru, a ljudi bez diploma sebe nazivaju umetnicima i zastali su po televizijama da uče narod šta je umetnost.
Jao, ko prvi trči na izvor da se napije vode, ostavi one zadnje, on je pokazao svoj nivo kulture. Znači, nije loše da dok ovo se greje uradite neki poslić. Ovo ne smije da se ugreje više od 10-15 stepeni. Zašto? Med ne smije da ispari. Onda ste izgubili svu lekovitost, znači magnetna voda unutra, cimet i med. Dobro, malo promešate ponekad. Ja dok uradim pet tibetanaca, sad da vam stavim kameru pa da vam pokažem. Jednom sam ja snimio, imate na mom kanalu dublje, pogledajte, ima pet tibetanaca objašnjeno. Možda na engleskom, ali još jednom na srpskom objasniti pet tibetanaca. To svako jutro uradite pre doručka. Nahranite ptice, nahranite napolju naravno, ptice gladne, divlje. I leti zimi, mene kritikuju što leti hranim. Pa ne mogu one jadne nekad ni leti naći, ljudi su nervozni i nema baš tako hrane u prirodi. Ekosistem je uništen, prirodni ekosistem je uništen i onda je poremećena prirodna ravnoteža. Ja sam ovaj telefon nalio muziku samo zbog toga što mi YouTube onda napiše da sam ja, ima komšija testeri drva pa je kupio ovu motornu testeru koja je zabranjena u Evropskoj uniji. Molio bi ljude koji su u vladi da zabrane sve uređaje koji premašuju negativne frekvencije. Čak i za srce čovjeka je ta motorna testera zabranjena. To je puna Srbija tih motornih testera, od 6, 8, 7, 9 hiljada do 12 po marketima. Zašto? Pa u Evropskoj uniji one su zabranjene. Znači, istina. One premašuju nivo buke i oštećuju bypass, oštećuju srce, oštećuju kompjuterama, pokvare na televizor, pokvare na sve uređaje. Mada televizor kod mene, sad ćete vidjeti kako on prolazi. U mojoj kući televizor kako prolazi. A ja ću jednom snimati skeč od televizora. Ovo je moj TV. Pogledajte kako ja i moja žena gledamo TV. Ovo je naš TV, gledajte. Vam se sviđa moj televizor. Ovo je moj TV. Super, jel da? Vidite kako ima... Ovo vam je ovaj ekran, onaj TFT. Znate? To je TFT ekran, vidite? Čajevec TFT. Da, Čajevec, čuvena firma iz Bosne koja je super kvalitetno radila. Eto, vidite, to nama već stoji 10 godina tako ovaj televizor. Kad su bombardovali nas 1999. taj dan ja imao sam 900 maraka i odem i kupim televizor. Zbog utakmice Hrvatska-Srbija. I Srbija pobedi Mihajlović da preko grbe go. I nije mi ni krivo. A sad televizor je malo otišao na godišnji, jedno deseta godina. Kaže, dosadno mu da radi. A ja sam sve srećni što on ne radi. Zato što puno isti je ono priča i puno mi je u životu ulepšao život. Tako da najbolje da je okrenut ovako licem u mene. Vidite kako me gleda. I mi se tako zabavljamo na tom televizoru i drogiramo tim programima. Farmama, pink muzikom, superkulturnom, turskom i tako tom visokim stepenom kultura. A vestima što su iskrene Sorošove i ove druge vesti, imate tog Soroša iz Bohemijanskih šuma što se trče guze, gejovi. Da, Soroš, što hoće da vladaju svetom, on vam drži sve te vesti, RTS-i. Rupert Murdoch je to sve otkupio, to isto je taj iz Bohemija šuma, istina. Znači, eto, oni vam hoće da vam uvedu da vam je nešto što nije dobro, a što, da vam obrnu stvari, da vas zamagijeju, da bi lakše manipulisali ludim, bolesnim i budalama, eto. Zato mi i tako gledamo televizor. 24 časa je moja žena, gledamo televizor. Eto, vidite da stoji televizor, on stoji negdje, ne daj Bože, nikome. Znači, zapamtili ste, vodu držite što dalje od električnih uređaja. Ovi bar kodovi, vidite ove bar kodove. To nije pošto sve bar kodove ogulite na bocama ovim. Bar kod je upisan da ubije substancu, energija bar koda izmišljena, evo ovo se sad zagreo. Ima trikova da vam ja otkrijem ceo dan da pričam, vi poludali od mene. I ovako ste poludali na mom kanalu, vidite svakakvih gluposti. E vidite, ja sam jutros, pošto juče sam nešto dežurio roditeljima, imam problema. Poštuj roditelje da bi dugo živeo, to sadržite te parole. Nema veze kakvi su, i Hitler nek vam je roditelj, poštujte ga. Roditelj je roditelj, on se poštuje. Da bi dugo živeo na zemaljskoj kugli, poštuj svoje roditelje, kakvi god da su. Ako su na onom svijetu, i onda ih poštuju. Poštuje njihov duh. Znači, treba da je čovjek. I uvek sve ljude gledate da volite. Nađite se u toj fazi. Znate kako ćete se naći?
Zamislite, li bi volio da vas neko mrzi? Ne bi. Pa onda nemojte ni vi nikad nikog mrzeti. Nikad. Ako baš nekog ne možete, pokušajte da ga možete. Da ga možete! Neki kažu, ja neke ljude ne mogu da smislim. Pa pokušajte da možete da smislite i vidjet ćete da može. Sve se može u životu. Sve vam je u srcu i glavi. Jednostavno, vi njih ne razumete, ali nemojte da oni to primete da ih povredite. Nema veze što ih ne razumete. Slušajte vi njih šta pričaju. Saslušajte. Svako voli biti saslušan. E, tako i oni. Vi njih ne razumete, neki kažu ne vole, ne, nije lepo ne voleti, onda se to vraća. Život je jedan krug, kao i ova džezva. Znači, sve što radite, to vam se vraća. E, ja sam ovu muziku navio, pošto motorna testera se napolju čula, iako sam tri stakla, malo te ne pancirno staklo još da sam stavio, mada mi druga radi pravi pancirna stakla za državne bezbednostne službe i policijske, ali ovaj, no nije ni isključeno ću staviti jednu pancirnu brz zbog zvuka, i, jer ja nekad volim glasnu muziku slušam. E, vidite, sad se to zagrelo otprilike, kad se to zagre, vi to popijete, gledajte. Znači, vi to popijete. E, ovako. Onda ponovo, gledajte, sipate opet vodu magnetnu. Lepša vam je kafa sa magnetnom vodom. Pa onda dođete lepo ponovo. Uzmete ovaj balon sa izvora. Kao što vidite, ovdje je oguljena bar kod koja ima tri negativna broja. Neću ja sad njih ne reklamiram koja su, vi već znate. To ovi iz Bohemian šuma, oni pokušavaju ljude da na svake načine dislociraju, jel? Ja ne sipam u magnetu pa se čekam, ja sipam odmah, znate zašto? Zato što imam puno posla na internetu, jako puno posla na internetu imam, i onda kad bi ja stalno tako radio, ja bi ceo svoj dan bi mi otišao na ove lekovite stvari. Internet je sada najsavremeniji način komunikacije i oružja. Ako vi na internetu ne postavite stvari kako treba, e sad vidite, najbolje je da stavite meda na kraju, kad kafa bude gotova. To ću vam jednom pokazati. Znači, kad se kafa skuva, kad se ovadi, on veza, sladite medom. To mi je najbolje. A ovaj šećer, gledajte, do životu nikako ne kupujete. Ja ovo sad od socijalu nisam primio 8-9 mjeseci, i to na dušu onima što su pokrali socijalni fond, a ima ih sigurno jednu lancu 250 do 300. Tu su sve ugurale crnogorčine koje su pobjegle dole od Mila, ne mogu dole da kradu, pa kradu ovde. I oni vam ni ne daju papir da imate socijalu. Ne, vi kad podižete socijalu morate u centralnu poštu ići da bi dobili papir kolika vaša socijala. A dotle, manipulacija koliko hoćeš. Sipate tri kašike ovoga, da kažemo, ubice, ovo vam je ubice, ovo nemojte ni pošto jesti. To je prevara, to nije šećer. E, pošto ja nemam para sada da kupujem meda 5, 10, 15 kila, jel, mesečno, kvalitetno, vidite da ne možete naći kvalitetno u Srbiji, ja za sada koristim ovaj otrov. Čuo sam da je neki lik ovo kupio za pola karamele. Sad, da li je to istina, nek se utvrde policijski organi. Ja mislim da je istina i treba mu sve oduzeti. Ja bi sad uzeo pola te karamele i otišao i sve njegovo što ima, sve što ima, kupio za pola karamele, sve mu oduzeo, kupio sve, ostavio ga u kupaćim gaćama. I dao mu dve, to je celu karamelu. I rekao, viš, mi smo ti uzeli pola i za tvoju pola karamela, koliko si ti uložio to, mi smo tebi uzeli sad to sve, a sad ćemo mi tebi dati celu karamelu, da ti pokušaš ponovo da kupiš to, pa ti ponovo stvar, pa ćemo ti ponovo uzeti. Pošto je tako policija nekad radila, da dilerima da diluju, i kad oni skupe, posle 10 godina para za ono vreme ratno, oni dođu i oduzmu mu stan što je kupio za para od policije. U ovu kafu što kuvate, sipate cimeta. Vi se sad čudite meni, jel? Ha, ja da probate takvu kafu, oblizali bi prste. I naravno, kafu, nipošto nemojte da smatrate kafu da se jaka kafa, da je dobra kafa, to je laž. Jaka kafa, to podiže pritisak i da zareza vam srčani rad mišića. I onda vam, oni, u organizmu se luče substance koje moraju da stižavaju taj pritisak. Stalno zezate te substance, jednog dana te substance će kasti, ej, dosta si me zezo. E, to vam je kafa jaka.
A sad ćete vidjeti trik kako da skuvate kafu, a da vam bude lepo. I vidite u kakvim šoljama ja pijem kafu, američki. Ja Ameriku volim, obožavam. Neki kažu nemoj da voliš Ameriku, ja kažem volim. Pa vam Amerika te bombardovala uranijumskim bombama. Pa domaći lokatori, Socijalistička partija Srbije je to obezbedila i izglumila. I uzela dnevnice za to. Bila armija ljudi koji su trčali da glasaju i da drže zastave. Svi su oni dobili pare za to i glumili. Taj sajam naoružanja nad Srbijom, jel? A glume Srbiji kao, ej, mrzi Amerikanca. Pa to je isto manipulacioni trik. Ti mrzi, ja ću primam dnevnice i da tu stojim i glumim. Glumim kao neko ludilo, neki rat. Počeli Nemci gore u Sloveniji, pa kao, ovi se primili, je, kao. Možda su rekli, neće to Nemačka obaveštena služba. Što na početku nije rekao, već je dao kasetu u Hagu kad je odradio posao. Dotični, Bože mi prosti, o pokojniku se najlepše. Sad malo pričam, jel, o politici, dok se ova kakva kuva, jel? No, politika je sastavljena do života. Znači, shvatili ste, kafe se stavi, evo sad ću vam reći koliko, znači, vidjet ćete kako budem stavio kafa. Ovo su ove ringle, brate, mili, ovi Demokratska partija Srbije, kad je bila na vlasti, pred nego što će izgubiti, znali su da će to mladih od oko tajkona Vučić, da ne pričam njegovi političkoj snaci, neću da pričam, da čovjeka ne ureknem. Vidite ova ringla je meni napola crkva. Kad su došli, pet inspektora došlo je od distribucije da ustanovi kog sekunda je to crkva. Ako ne znam kog sekunda, neće mi važiti. A kaže, ako je godinu dana ima, zastara naš kriminal, ako godinu, to je laž. Eto sam lepo sročim pisma iz elektrodistribucije šta se radi, koliko pljeskavica se jede na Ribljem ostrvu radnice elektrodistribucije. Jedan radnik pojede 7 pljeskavica i povede 5 drugara, 7 puta 5, koliko je to? 40, puta realna vrednost pljeskavice 300 dinara, 40 puta 300, to je koliko? To je 12.000 dinara, to je 100 eura, on plati 2 eura. Znači, 98 eura uzme jedan, a koliko radi njih, koliko nekad njih radilo pre 20 godina na distribuciji, koji su dobili još stanove. E tako funkcioniš od distribucije Srbije. Svaki radnik baci 190 i nešto eura, 8 eura u vetar. E sad bi molio da se svim tim radnicima to sve zaplani. Zaplani stan, prodana doboš i nadoknade dugovi. To je moj predlog za izlazak iz krize u elektrodistribuciji, a ne visoki računi građanima. Nismo mi elite pljeskavice. Tesla je dao struju. Oni su samo očitavači. I za to čitavanje tako skupo, to je demagogija. To možete pričati majmunima koji... Pa i majmuni to razumiju. Struja ne može da bude skupa, struja mora da bude jeftina. To je važno da struja je skupa, nije tačno, struja je jeftina. Skup je državni aparat, pantličare, 3 miliona i 700.000 ljudi koji su se okačili, osistili na političke vode, opštinske vode, i svi tu tamo nešto sede, piju kafu, kao nešto rade, a pojma nemoj da rade, niko liš ne radi. Eto, i zato je skupa struja. Da bi njih izdržao struja, telefon, internet, sve nekvalitetno. Internet nam je najsporiji u okruženju. Oni su samo u Beogradu sredili i boje se partizanovih radijača da im ne istresu iz vila Senjak i Dedinje. To se oni boje. Zvezde partizana kad se udruže podu Senjak i Dedinje. Pa beželi bi ko zeče. Što su Amerikanci napravili bunker? Pa znaju kako su ovi ludi navijači. Bog ih čuo, ovim putem ih pozdravio. Pa da nam nije njih, ne bi ja imao nikakvu nadu da imamo opoziciju. Naša opozicija su navijači Zvezde i Partizana. Kakim bre politička partija nisu opozicije, to je laž. Oni svi isti su. Sve ih iste finansira Rothschild i Rockefeller. I jedne i druge. I Demokratsku stranku ove sad na vlasti finansira Rothschild i Rockefeller. Koji bolje slušaju, njima daje više para. E tako to funkcioniše. Zato ovi kukaju. Vjerojatno manje ga slušaju. E, to ste polako vri. Ja vas malo zabavio, malo sam odgledao osobe, no? No i tako, juče sam se nasmejao jako puno, na primjer, kačio sam video na YouTube i ugledao sam scenu da Barack Obama priča nekom klincu, kao on sa decom nešto pravi sa Human, jel, taj iz Bohemija šuma. Stavili crte da umire crnce u Americi, kao što je ovo Đoković pustio Mareju da pobedi da Škoti ne bi glasili na crne zavisnosti, jel? I mali sad gleda gore u nebo, uplašenih očiju bucko, znate, na snimku, početak kadra, a Obama gleda dole. I onda sam ja kačio neke snimke i na jednom imaju igračice, igraju, a na drugom snimku ima moj drugar Todor Petrović, čija su deca, jedan je nastradao nesrećno, još se nije utvrdilo kako, a vaše strukture, vidite kako rade, sad podnesi zahtev za rad, možda za 20 godina stigne ti rešenje, ali neće stići nikad. Znači, niko ništa u ovoj zemlji ne radi, a hoće par.
to vam je Srbija. A drugi je prvak bio sveta, pa ga je Đilas trpao u zatvor, ako se zadovoljio sa Čekom. A Todor Petrović, treći sin, mu je sad priprema kamp mafioza koji ne daje pare u sport, već uzme sebi, a poturi sportiste i manipuliše. 90% sportista su izmanipulisani. Sportisti nisu izmanipulisani samo iz pojedinačnih sportova. Pa nije Đoković lud što je Monako. Đoković vam je građanin Monako. On tamo plaća porez, tamo je porez 1,1, 1,2, 1,3, 0,89. U Srbiji je porez 3, 5, 7. Pa zato svi beže od Srbije. Srbija umjesto pametna da ima manje poreza od Monaka, ne, Srbija već, to eksperimentiš. Ne, to su on strane obaveštene službe koje su došle ovdje da razbucaju moral, da razbucaju sve što se razbucaju. Može da bi kasnije došli i kupili. E, vidite, kafa je provjerila, kafa provjeri, nećete ovako naravno spaneti. Uf, ja sam mislio da ovo lek. E, znači, razumeli ste me dobro. Ovo je kafa, pasite sad koliko stavljate kafe, gledajte. Vidite ovo, plastična kašikica, nipošto metala. Ovo je kafa, znači to se stavlja. Ovo je već puno, ali nema veze. Tri stavite, gledajte. Vidite koliko je druga, već slabija. Znači, dozirate kafu shodno svom organizmu. Znači, se trujete, svaka kafa je otrov. Istina. Znači, e, vidite treća. Treća je malo pojača, možda malo manje stavite. E, to te tri kašici ščice na volku džezlu i na volku šulju. Znači, to vam je kafa jutarnja, jel? I tri puta da vam proverim. Pogledajte trik kako treba tri puta proverim. Znači, ne jedno. Dva jednom to, jel? Dva put. Tri put. Evo ga, provrila. Onda lepo promešate. Evo vidite. Promešate. Sipate u keramičku. Jer nipošto ove fancy, samo keramika dolazi ovdje, keramika je zdrava. Nikad dno, ne smijete, vidite, dno bacite. Nikad dno se ne sipa, zato što dno vam pojačava rad srca. Isključite struju, jel? Isključite svetlo. Uzmete kaficu ovu fino. Znači, i naravno jogurt držite u frižideru. Ja ću vas posle učiti kako se napravi ekološki prirodni frižider. Jedno sam pričao na temu kako se to pravi, samo na engleskom. Znači, jogurt, kupite litru i po od seljaka za 100 i nešto dinara ili kupite onaj za 70. Nipošto ove fancy obojene, ima fit, ima lit. Ma to su sve prevare, bre, samo da vam maznu pare. Nemojte da verujete, reklamu ne pravi, sad ću vam reći, dobra roba ne pravi reklamu. Zašto su meni čestitali Mr. Bajić srećen rođendan? Pa zato što ja sam čovjek kojeg znaju kakav sam. A gde se ja to reklamiram? Otićite na internet da vidite gde se ja to reklamiram, da ja vičem, ej, slušajte, znate šta, kupite moje ovo ili ono. Ne, imam jednu virtualnu malu prodavničicu i to vam je sve. Ali nju su napali nemački svinčine satanističke koje idu po sistemu, finansiramo satanista, satanistu pomaže. To vam je to. Zato ja nikada u toj prodavnici nemam dinara. Zato što neće da budem satanista, eto to, vidite kakvi su oni. Znači, nećeš da budeš gej, nemaš posla u EU. Nećeš da budeš satanista, nemaš posla. Znači, oni vas teraju da ako hoćeš to, evo ti novac. Novac nije sreća. Znači, kompjuter, uključite CC cleaner da očistite sve kukije. To odmah uključite, prvo što uradite računar. Ovu taskbar liniju sakrijete, hide taskbar, desnim klikom i sakrijete, properties. Oni vam je uvek otkriju da preko nje kontrolišu. Ništa ne sme da vam je dostupno hakerima. Vidite šta je malverzija znih nalaza. Znači, obrišete registri i obrišete cleaner. Ove dve funkcije obrišete na CC cleaneru. To je za ove radnike koje rade u pošti, koje rade, koji su polupismeni. Ja sad vam izvinjavam što ja vas kritikujem, ali ste stvarno polupismeni. I ne znate osnovne elementarne znanje o kompjuteru. Jer ste preko veze došli na posao. To je žalosno što preko veze. A ostavite ljudi koji su završili fakultete za to da primaju socijalnu pomoć, čekaju 8 meseci. Uključite SpyBot Search and Destroy. System Spy Search and Destroy. On meni radi 24 časa. Zašto radi 24 časa? Pa zato što vas virusi non stop napadaju. Vidite, on sad i updateujete ga naravno. On sad radi. I onda otvorite Google Chrome. Zašto Google Chrome? Pone je jedan od najsigurnijih. Ovo je to Google Store, besplatno.
i tu skinete alate. Sad ja neću snimati koje alate, zato što jedan dan sam snimao, hakeri mi sutra sve oborili. Znači, hakeri su ljudi koji su bolesni, oni hoće se dokazuju. A vidite, kafa sa hladnom kavi, ono tu fino, stoji, jel, mi smo sad ustali, ovo je jedno jutro. Sedite na stolici koja ima argonska vlakna, koja je spojena sa laminatom, nije sa zemljom, ovo je prevara, ja ću ovaj kabel produžiti pa ću ga na termopeć vezati, što će onda tek biti spojeno sa zemljom, pošto je termopeć uključena, a ima uzemljenje, žicu uzemljenja. Tako da, to je prava stvar. Ove stvari, elektronske vodove, od kreveta, najdalje moraju biti 2 metra do 3. Vašeg organizma se može odmoriti. Poželjno da vam računar ne bude kod vas. I ne sme da računar bude na metalu, kao što su ove metalne nožice. Ne, to emituje posle, tokom noći, ne. Računar mora da je na drvetu. Ja sam ostavio staklo, ja to čisto stakleni sto volim. I znam da će u budućnosti staklo biti u dizajnu popularno. Pa eto, ja vam malo volim dizajn, ja usvetlit ću tastaturu, jel? E, vidite. Znači, sad smo došli na internet. Onda lepo, vreme nekom je bitno, nije bitno meni. Onda lepo se logujete. Odete da logujete se, pošto su meni wireless PTT nije mi ispoštovao servisnu klauzulu. Nije mi dao uređaj koje mi je veštačka harp iz Batajnice Munja oštetila, već oni kažu mi nismo dužni to da nam damo, a u ugovoru piše da su dužni da servisiraju. Znači, jednostavno, u Srbiji su vam sve kriminalci u državnim strukturama. Idu po sistemu, ja sam u državnoj firmi, šta mi možeš da radiš? Znači, ja prvo što uradim, Srbiji ne verujem, Srbiji nemojte verujete ništa, Srbija je najveći prevar. Znači, otkucate japanski sajt. Japanci su vam profesionalci. Znači, www.google.japan. Tako. E, vidite, to je Japan. Jeste. Google, ko Japan. Ni Rusima više ne verujem, zato što i Rusi su isto probleme imaju. Isto komunistički demon, ovaj Zjuganov čuva naše kriminalce, komunističke Miru Marković, Bogoljuba Karića, tu ekipu. Znači, upišite svoje ime da proverite koliko ste vi kvalitetni, ako ste već na internetu. Jer kvalitet na internetu treba proverati svaki dan, svaki treći dan, odete na slike, da vidite kako se kotirate, jer ako ste popularni, evite, ako ste popularni, ako su popularni neki, evite ovde ovaj zaplako što su naši čikaški mangupinje mu dali 2000 glasova, što sam vam ja rekao jednom skeču, a vi ne razumete, on je pobedio zahvaljujući Čikaku. Ovo je Marisa Marona iz CEO kampa, Google kampa za inteligenciju, proširenje inteligencije, a vidite, ovo je BRICS organizacija zemalja koju sam ja ovom gospodinu pre 10 godina napisao pismo da je poželjno da svet ima. Ovo je jedno zahvalno pismo Dilme Raself meni, Sremski Karlovci, Živko Bajić, precrtan je Beograd i Novi Sad, ta velika dva građanska grada, puna kulture se. Ova farma ih je tako prezentovala, Beograđane, ano, osjeđene je tako prezentovala ovo gubljenje vlasti u Skupštini, da nedelju dana Jerkov neka gospođa nije dala vlast. Opozicijne ruke, toliko slatka vlast, nije mi jasno šta je u toj vlasti, je li tu neki med kvaliteta? Ovo je Michelle Obama, ovo sam ja, vidite, ovo su kompanije u kojima ja pokušavam da ih nateram da u Srbiji ostvare platni promet, ovo je virtualni gaf koji se non stop pokreće. Ja se zalažem za pomoć afričkoj deci, da budu srećna, BRICS organizacija zemalja Brazil, Rusija, Indija, Kina i South Africa, ovo je moja slika pre 2 godine, jel? Ovo su tako neke moje slike. E, i to je gospodin iz Japana. Ovim pozdravom njega, zove se Namamura iz Japana, ili Namushi. Ne, ko će njih pozdraviti? Ja ga zovem Kawasaki, on je iz grada Kawasaki, njegova prijateljica je Honda. Ja sam njih prekrstio. Ovo su ruske neke pesme. Znači, gledajte, ovdje je neka kruna koju sam ja dizajnirao, jel? Jer ja se zalažem da se kruna vrati, koju su masoni izminusovali, da se vrati. Ovo su golubovi koje sam ja nešto pravio. Ovo je moj broj telefona na internetu u Birminghamu, javila se jedna gospođa, manekenka, koji sam ja zvao, tu su neki sadržaje, vidite, tri sveca, to je tri anđela, sam stavio i srpsku svetinju. Ovo su dve velike Srbije i Putin kaže ja ću od Srbije da napravim dve malene Srbije, to je kao šala, u stvari to su dve velike Srbije, a Obama mu odgovara, ok, ovo je jedna divna pesma o Kosovu, kruna ruska, to sam ja, ovo je more, more vam je najzdravije. Ako možete odvojite 5-10 dana, otiđite na more, budite u jutarnji, vazduh, udišite pored mora, jedite ribu,
kupajte se u moru, makar pola sata dnevno. Ovo vam ne bi poželio nikad, to sam namerno snimio da ljudi shvate da je Bog jači nego ovo milion puta. Ovo je kruna, ja sam borac za krunu, ovo su anđeli u jednom virtualnom svetu koje ja reklamiram. Ovo je čovjek glumački kojeg poštujem, njega i Kusturicu. Kusturicu ne kao glumca, Kusturicu poštujem kao čoveka. Ne čak kao ni pisa, ovo je jedna mala koja peva monasima o gospodu. Ovo je Evropske unije predsednica, Angelina Schulz, jel to je jedan skeč. E, ovo je Miss Afrike po meni, prava, realna, a Naomi Campbell je samo izduvavaljka droge i tako reklamer gluposti, mada je Naomi isto simpatična da nije drogirana jadna, ovo je neka, neki čovjek što kaže da je bojem, voli da pije, 52 godine pije, bio je futbaler, sve je mesar. Voli, kaže, bojemski život, no osadljen je, inače ovim putem ga pozdravljam. Ovo je moj tim koji sam ja osmislio davno, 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 i sad polako BRICS tim zemalja, to ovo je Sveti Đorđe, evo vidite, Dilma Rasel potpisuje ugovor sa Putinom, znači mi polako slušaju. Marisa Majer, ovo sam ja nešto lepo snimio o njoj, pošto žena će doći jednog dana, pa će nas tupave malo da nauči nečem. Ova jedna žena koja je jako dobra, ima dobru dušu, kraljica, jel, Elizabeta, ovim putem je pozdravio. Tako da ima tu sadržaj, ovo piše Hiroshima, Nagasaki, dole dve Japanke, a ovdje piše Japan panti, Japan nikad ne oprašta. Ne, Japan panti, Japan ne zaboravlja, ne, ne oprašta. Ništa jedan sadržaj neke negativne, ovo je prirodna klima da na prirodan način pomoću solarne energije sa ledom ili nekom substancom koja nije freon, vi ohladite prostoriju. Ovo je Kim Slangel, ovo je nešto tako, vidite, ovo je od tog Todora Petrovića, što sam počeo pričati skeč, da mali gleda gore, uplašen, a ovaj, dole gleda Obama. Gore se nalazi Bradonja koji diže tegove i mali gleda ono uplašeno bucko crnac. Ovo je Matrona Moskovska, ona ima izuzetnu moć, ona je znala da vidi bez, ona nije imala vid, i ceo život je videla, sve je videla. Znači, žena koja sve vidi, a nema vid, a naši političari i vid, i pare, i kola, a ništa ne vide. Nikad gore grada nisam video od naših političara. Nikad gore grada. Pazite, socijalna pomoć u zemlji gde prosečna plata 50.000 u Beogradu je 4.000. To dođe 12 puta manje nego plata. Ne, socijalna pomoć mora da je 20.000. A ne, istina, a ne da je 4.000. Maksimum 20.000, minimum 10.000. Eto, to je socijalna pomoć. Evo, ja sam protagonista da se ljudi vole. Ispod vode i na različitim mestima ljubav pobeđuje, ovo je moja proslava mature, poljubav za ceo svet. Evo ste igračice koje Obama gleda i kaže, ja bih volio da sam Michael Jackson. Ja sam tako napisao. Znači, kad radite nešto na internetu, stavljajte ključne reči da vas ljudi nađu lakše. To su vam trikovi. Znači, Barack Obama bi volao da je Michael Jackson, a mali bi maštao da bude... stavite starog boksera Muhammed Ali, stavite novog Mike Tysona. Ove najnovije ja već i ne znam, jer ja sport ne pratim, sport je namešteno davno. Ja dugo, dugo ne pratim sportu. Kad sam vidio da je Bayern 3-2 pobedio Zvezdu i kad sam dobio drvo, mogao me ubiti, ovo smo ja i Putin, vidite, imamo malo neke vizit karte, jel? To je. To je na YouTube-u namerno urade mutno, zato što smo mi zemlje koje smo, kako da vam vedem, peta klasa zemalja. I to ovi ljudi nas više poštuju nego, recimo, YouTube. YouTube vam drži Rockefeller, to je druga Rockshilda, to je ekipa koja hoće da vlada svetom, na kvaran način. Ovo je Marisa Majer i ona nešto prstima slično pokazuje. E, vidite, ovo je moj neki možda pradeda. Možda. E, vidite, ovo je moja jedna prijateljica iz Japana, koja kaže, dosta Amerika, ne možete više. Ovo je taj, vidite, čak su Japanci su stavili da kliknete i odgledate kako funkcioniše solarni rashlađivač i zaštitnik klime. Neki ljudi koji me podržavaju, ovo je jedna mačkica. E, vidite, ovo su ljudi koji su okej, okay, i da njih nije, nama bi bilo mnogo, mnogo gore. Ovim putem ih pozdravljam, Bog im dao veće plate i ide brojeve, a ne prave brojeve. Ovo, ja sam jako srećan kad se ovo dvoje ljudi pomirili, to što ja ne volim da se ljudi svađaju. Ljudi svašta, evo, ovo je naša kruna koja će doći i car će se vratiti u Srbiju kraj. Ovo je neki čovjek iz Engleske, iz Birminghama, koji me podržava, ovo ga znate, mangupa. I tako, vidite, tu ima raznih sadržaja, ovdje ja dižem tegove, treniram u teretani, ja volim tako. Eto, vidite, vi kad otkucate Bajić Živković, vidite, ovo je Tile, to je Ljudeskara, austrijska, pojakinje čistačice jednog austrijskog grofa, onog Ferdinanda Krvi, što ste ga rokonom garvrilo. Ovo je lepo uredio Srbiju, bila lepa, imali smo sve.
bilo je puno ljubavi, socijalne pomoći su bile ko svet. Ovo su dva čoveka koja su krenula da sređuju, Putin i Sale. Oni će sreda da levo je crkva Svetog Sale, ovde desno crkva Hristovog Spasa, tri goluba, oni će da srede malo situaciju, ovaj ostrog, hvala Bogu. Znači, vidite, ovo je moja golubica, moja glavi, tri prsta, ovo je 10 indijanskih zapovesti, isto kao i Biblija. Ovo je kraljica, ovo je brader iz bušmanskog plemena, ovo su namerno smutirali slike Marise Majer i Anđeline Jolie. Napao je ceo svet zbog Rudi, ja sam je podržao u videu. Ovo je snimak moje socijalne pomoći koja je 4000 i koja 8 meseci kasnije. To je dokaz da su u Srbiji gore živi, a ne bolje. Znači, oni manipulišu. Oni će reći, vidite, Sale se bori protiv kriminala, e, pa da, to je izgovor da kažemo da je sve bolje. Nije tačno. Ne može jedan servis da radi, a 99 da ne radi i vi kažete, ej, super je. Ne, nije tačno. Lošije nego prošle godine. A ako su prošle godine vladali oni koji su super pravili namjerno jezuiti katolički, da bude super gore. Vidite, meni se mačka moli Bogu. A ovde ljudi neće se mole Bogu koji su crkveni radnici. To je žalost. I to tri digiće, oni leti uživaju. Oni su se dogovorili, svako svoje, poštuje i e, tako treba život da funkcioniš. Da poštujete druga i onda će poštovati vas. Ja ne znam ko mi uvalio u Lady Gaga leži sa nekim, mislim, ne da Bože. Evo ovog klička, ok, ja volim ljude, sportiste, koji su nekad, dok je sport nije manje se namještao, volim ljude vesele, vidite ovaj produkt voda voda. Volio bi državne strukture da uđe u tu kompaniju za pleni sve prihode od vode vode, jer oni su usmeno meni pokrali ideja, sam rekao ko promeni plastičnu bocu izgled, ne bude krug, već bude bilo koji oblik i proda u Dubaji, taj će pobediti kad reklamu pravi, da specijalno pravi. Oni su sve iskopirali moje, uradili se ja nazvao da me oštetno otplate, da mi daju gasno vozilo i da mi daju neka mala sredstva, a oni ništa nisu hteli. Oni kažu, pa je, mi smo dovoljili su Amerikanu, imali smo iste ideje. Ovo su Sremske Karolce zimi, dobrodošli u Sremske Karolce, tu ja živim. Ovo su neke moje Matrix poruke na engleskom. Ovo je jedna žena koja je jako lepa, pogledajte, rusko-slavonska. Ovo je jedan umetnik Žika, moj imenjak, pošto tu imaju ljudi koji sve na žive, imaju ona iz Bosne što su predsednik, što su uhopsili, ona jedna poruka određenim strukturama, ovo je neki Japanac koji peva, jel? Tu, ovo je kulturno-umetničko društvo Njujorka, ovo mi brojimo medalje, ima ih oko 500. Ovo dva drugara, Putin i ovaj Bušman, oni pevaju svetu i hoće da ga urede. Ovo je jedan čovjek kojeg ja najviše na glumačkoj sceni cenim, njega i Dragana Nikolića, Prleta. Ovo je moj mačor kojeg su ukrali neke ove organizacijne grupe koje su malo bolesne, jel? No, nije bitno. Nije bitno, znate kako, životinja, ona ima svoj svet. I tako. Neću da snijem ovog čovjeka koji se u zatvoru, jel? Ako loša, ovo je moja drugarica uzela krila od mene, ja sam juče radio 10 vrsta krila. Sad ću da vam pokažem kako se prave krila. Ovo je jedan dečko koji jako peva Zeki. Ovo je zemlja koju ja jako volim. Voli ova žena. Ovo je predsjednički auto, vidite, posle tehničkog pregleda. Preko veze urađen, to je jedan vic. Znači, tu sad nema ništa novo, ovako je futuristička jedna kabina. Ovo je energija vode. I tako. Ovako bi trebala Srbija da malo se uredi, da neki ljudi budu privedeni da malo bolje rade, jel? No, idemo da vam pokažemo sada, i odjavljujem ovaj video, da vam pokažem što sam ja juče recimo radio. Dok vi gledate farme, dok vi gledate te TV kutije koje vas zaglupljuju, da vidite šta sam ja to radio juče. Smogu sam konačno snage, posle 5 meseci, jel kopiraju na to mesto da ja radim, kopiraju najbolje. I pošto sam ja najbolji dizajner, oni upravo i idu kod najboljih. Sad ćete da vidite šta sam ja to radio. Evo vidite, ja sam pravio krila. Juče, ovo su krila koja su rađena u Photoshopu 3D. I ovaj, vidite, to su krila i sad kad se to uploaduje u PNG formatu u Second Life, to bude perfektno. Znate. Pogledajte. Ja pravim anđelske stvari, zato možda ništa ne zaradim. Niko ne voli anđela. Ovo su zlatna. Zlato. Ovo sam zlato iz porodice kraljevske Romano. Ovo su krila za ove koji vole su malo negativni, jel? Ili malo futuristički obojeni. Ili ludskosti sa kao kanđama nešto. Evo su krila
od mesa, pošto neki vole tako da se izvesta opere, jel? Pa i da njima učinimo, ajde. Ne treba, ja sam rekao, nikog mrzeti. Ovo su krila, ovaj, zlatna rapsodija. Ovo su krila plavi snovi praznika. Vidite kako su divna, kristala. Ovo su krila, ovaj, od goluba, belog. I to kad se baci u virtualni svijet, to bude jako lepo. Znači, ja sam juče uradio, znači, 10 krila. Već sam juče ubacio jedna koja mi se ne sviđaju. I, ovaj, evite, to je kad odete tako na ovaj profil sličice. Odete ovde kod Japanaca, jel ja japanski ni ne moram, znam da je šta, otprilike po automatizmu. I odete, vidite šta, gde, kako. Odete recimo na... Odete na... ovaj profil, Bajić Živko, ja imam dva profila na Google, pošto su mi jedan hakovali, pa su me na Google malo blokirali, ali kad oni budu shvatili da hakovanje nije kultura, oni će mene javiti. Srećan rođendan Nikoli Tesli, Bog mu dao rajske puteve. Ovdje sam ja, sad pogledajte za čega meni Google Plus služi. Pogledajte dobro što ja pišem na Google Plus. Znači, Novak je manipulacijono sredstvo u rukama moćnika i on je pustio da bi se Škoti smirili, ne bi tražili nezavisnost, maraju pobedu. Samo naučeni na televizijsku kutiju će poverati da je Novak sportista. A to sam ja pustio, znači da ljudi jednostavno znaju ovi na zapadu, da ovde ima ljudi koji znaju malko i da razmišljaju između redova. Nisu naučeni na TV kutiju. Znači, Nikola Tesla familija, urgent na vest. Novak je manipulaciona snaga, ljudi manipulacionih, da bi se Škotska smirila i sad je svako dupe englesko okačeno sličicom Andrija Mareja. Znači, ta pobeda, zato je on odmah organizovao onu kao humanu večeru za decu. Ma daj ti, brate, ispraznite svoje iz Monaka bankarske račune koji prelaze 50 milijardi eura. Pa ti daj jedno 45 milijardi kao Bill Gates. E to ti daj deci. Ta tvoje milionče, pa deca da ne mogu da kupe u Srbiji, siromašna deca, da to tvoje milionče ni vunene čarape. E toliko Novaka ove humanosti. Kaže, u poklonu se ne gleda u zubi. Ej, te demagogije, molim vas, ja u životu kad vidim da deca Srbije nisu na heroinu i nisu na marihuani, deca Srbije ne pljačkaju babine torbice, nego deca Srbije igraju fudbala na igralištima sportskim i kad igraju košarke i sva su sportska igrališta prebukirana i bazeni, onda će znati da se bolje živi. Ovde kaže, Google, YouTube, World Bank i špijunski servisi, NASA i CEO, znači obratio se, mnogo humana vest, mnogo humani timovi. Pitanje za vas i molim odgovor. Gde je to Srbiji novac na YouTube-u i Google-u? Zašto ga nema? Zašto se čeka? Je li Nikola Tesla familija američka ili srpska? I da li je bili Clinton humani anđeo Amerike koji je smislio Google i YouTube i network? Molio bih da mi se odgovori na ovo pitanje zašto se čeka da se na zemlje trećeg sveta da platni promet, zašto samo šačica ljudi uzima pare na YouTube i Google, a to je moje jednako pitanje, uz srećan rođendan Nikoli Tesla. Znači, dve čestitke Nikoli Tesla, ja propagiram ljubav, oni propagiraju tužne slike, decu, pedofilske slike, ja propagiram krajevsku energiju, energiju Matrone Morsovske Boga, moju energiju i te mene, manekena. Igranje lepo, pošto ja volim da igram. Lepe slike, urađene. Propagiram afrička prava, Afriku volim. Ta Afrika je divna zemlja. Tako i to ja volim. Životinje propagiram. Englesku volim jako, imam jednu majicu koju sam dobio poklon iz Engleske. Kraljice, ja to nosim. Evite, ja to propagiram. Ovde je jedan dobio nokaut Hrvata, ovde igraju Afrikanke. Znači, ovde robot igra, prokravljam tehnologiju, propagiram da se ljudi venčavaju. Znači, pozitivno. Sad kad bi vam otišao šta propagiraju na Google Plusu, neću da vas plašim. Ne do Bože da vidite, padnute ruže, uvenule ruže, sve ono što dobiju pare. No, da ovako lep snimak sa ovako finim jutrom završimo s ovim igračicama, jel? Ne bi bilo loše da odemo na moj nalog ovaj na YouTube-u. Dodamo na nalog na YouTube-u. Da vam objasnim koliko su vam ključne reči bitne. Vidite sad kad ja upišem Vladimir Putin, recimo.
Mada YouTube laže 99%. I što god napišu, oni lažu. Oni te cifre pišu i stavljaju šta hoće. Oni ovdje ogore okrče šta se njima svidi. Vidite ovaj robot što igra sa Vladimirom Putinom. I da kaže, elitni odredi, ja sam vidio neka grupa iz Beograda, elitni odredi se zove, imaju 20 miliona gledanja. On se shvatio da je to ključna reč. Znači, rekao sam, ključne reči te se kačite. E sad, pazite da ne povredite autorska prava nečija. Znači, napišite dole da sve što zaradite na tom videu ide toj grupi, elitni odredi, kao što sam ja napisao. Znači, sve što zaradi ovaj video ide ovim momcima. Zašto? Zato što poštoj, bit ćeš poštovan. I sad, vidite, ide robot, igra sam. To je već prevazišlo kvotu 303. To se gleda. Znači, uključite malo mozga. Budite humani. Na internetu nemojte biti bezobrazni. Evo sam ovim bi ja i odjavio, jel? Video. 50 minuta prelazi ovaj video. Nazvat ćemo ga kako ujutru ustati zdravo, jel? Ako odemo na moj kanal, vidite dole kliknete buy živ u moj kanal, jel? Pogledat ćete dvoje oči elektronskih, jel? Pogledat ćete u sredini Boga, Isusa, hvala Bogu drago, i pogledat ćete dva zaštitna znaka Srbije i Rusije, i pogledat ćete Živka Bajića, znači to je moj kanal. Vidite ovdje, Vladimire Putina sam se ovdje našalio, da li mi idemo u Kaliforniju, bio je 2. jul, moj rođen 3. jula, da napravimo malo party. Ja volim jako Kaliforniju, BRICS organizacija. I oni su meni, vidite kako su oni meni reagali. Evo ovaj snimak gde Obama gleda igračica, mali gleda u bradu i boji se, vidite. To sam se ja nasmeo. Čak sam dva puta snimio, on me to toliko nasmeo, zato što on pričao o pravima klinaca, a gleda dole, a mali gleda gore. E, vidite, ja sam to umiksao. E, sad ću vam pokazati neki vatromet. E, ovo su reciklacioni solarni savremeni centri za markete i države i gradove, da ne bi se bacale pare na bespotrebnu armiju radnika, komunalnim službama, koji mogu druge stvari da rade, a ne te. Znači, vidite, e, ovo je čestitka za rođendan Mr. Bajić, Google-ova čestitka meni. Imate ovdje, odete o kanalu, About, kada odete About, na moj kanal ćete vidjeti kontakte sa svim jačim svjetskim vladama. Crna Gora, naravno, najjači ljudi na svijetu su Crnogorci, ovim putem pozdravljam, Rusija, Indija, Izrael, Australija, Italija, Evropska unija, Engleska, Kraljevska kruna Engleska, blogovi, to je koliko manipulacijno slažu gledanja, Bela kuća, Brazil, Pakistan, Kanada, Švedska, Srbija, parlament Britanije i Forbes lista milionera. Znači, na jednom mjestu imate sve. Još će malo biti, pa ću dodati one bohemijan igrače. I ovdje vam je 217.401 puta viđeno, to je laž. 2 biliona puta je moj kanal viđen. To vam laž. Ovo je čista laž, znači ovo nemojte da verujete. Jer mi smo na Balkanu sredstvo za manipulaciju. Eto, to je taj kanal, ovdje se logujete ako hoćete, logujete se, ja se neću logovati. U suštini, teo sam da vam kažem, odete ovdje na videa da vidite šta sam ja logovao i zašto su meni čestitali rođendan. Vidite, ja sam znači rekao Putinu sa onim avionom, ali idemo. U Bohemiji oni su sutra ceo dan držali Google, pretraživač je bio Bajić. Ajde, vidite, moja žena peva u horu, ovo je dečji hor, ima i odrasli. Ovo je divan hor iz Čikaga, ovom putem ih pozdravljam, sad ćete čuti kako pevaju, stvarno ja sam se oduševio. Ovdje ima krave udara po vozači, kažem Vladimire Putine, pazi kako voziš, Bill Clinton je naguzio Busha. Znači, to su ključne reči da se gleda ko ludo, ali jednostavno oni prikažu YouTube koliko hoće. A ovdje što si dirno Edvarda Stonena, Vladimire, pa on je dirno Rockshilda i Rockefellera, vidiš da vode ljubav u Bohemian šumama. Znači, bik trči kravu i udara ih kola. I na osnovu tog videa napravite sadržaj koji vi hoćete. Nemojte se bojati ničega. To je moja poruka. Nikad i ničega. Vidite kako predivan maslačak, dužine 30 cm. To je od uranima. Mi smo uranima bombardovali. Ovo je neki škart. I onda sam ja napisao da li je to američki marinac krenuo u borbu protiv Rusije. Ovo je rusko oružje S-18 Satan. Što je jedna raketa koja se ispali, ode 16 do 18 glava i ne znaš gde idu. Znači, to je jednostavno, oni se toga boje, razumete, da će pasti u njihova podzemna skloništa ubiti. Ubiti ih, znači, niko ne voli to i oni se zato boje Rusije. Onda hoće na fin način da eliminišu svet. Znači, harpom, satelitskim zračenjem, satelitskim vatrom da vas ubiju, mogu da vam fokusiraju na tačku gde ste vi kuća,
živite, sedite, da vas preko mobilnog špioniraju i nađu i ubiju sekundi ako hoće. Pustite čak i negativne glase. Ja bih ovaj video završio sa ovom pesmom i pozdrav Chicago. Ja jako volim Chicago. Možda zbog Alpa Capone, aj, ne znam. A verovatno zbog naših Srba u iseljeništvu kojih ima tamo 5 miliona. I ovim putem šaljem njima poljubac za 3 i svim Srbima u svetu i svim ljudima u svetu. Bog vas čuvao. Neko vam ovaj video malo pomogne u životu. Biće ovakih još 333 videa.